U prislonici kod Čačka je održan 29. sabor frulaša Oj Moravo. Sabor je u takmičarskom delu okupio 68 najboljih frulaša iz Srbije koji su svoje umeće na fruli pokazali pred velikim brojem posetilaca. Prvo mesto u kategoriji savremeno sviranje pripalo je Darku Preliću iz Nove Varoši, najbolji duet je Ranđel Minić i Milan Vilotić iz Kruševca, a nagrada od Zlata jabuka pripala je Daliboru Todoroviću iz Raške. Međutim, za nas najbolji među njima je Stefan Radovanović iz Metovnice koji je osvojio prvo mesto u kategoriji izvorno sviranje. Stefan je i gost ovoga jutra regionalne televizije Bor. Dobro jutro i dobrodošao. A sa njim je i Danijel Čorbuloković, vršilac dužnosti direktora Centra za kulturu opštine Bor, koji je delom, dobrim delom zaslužan što je Stefan uopšte učestvovao u prislonici i eto vratio se sa peharom koji ovdje možemo da vidimo. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Eto, na samom početku možda da kažemo otkud ideje i kako je sve počelo, kako je zapravo Stefan došao do prislovnice. Pre svega, pozdrav svim gledalcima vaše televizije. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da najavim pobednika, znači prislovnice, 29. po redu. Stefan je zaista dugo godina naporno radio. Ustanova Centar za kulturu prati mlade izvođače, pre svega instrumentaliste, i Centar za kulturu je pripala velika čast i zadovoljstvo da može da predstavi amaterski, znači, rad u drugoj sredini. U ovom slučaju se radi o najeminentnijem takmičenju frulaša u prislovnici, gde je na obostrano zadovoljstvo i naše kao ustanove Centar za kulturu i svih takmičara, pre svega Stefanovo, on osvojio prvo mesto. Centar za kulturu godinama prati ovu manifestaciju u kalendaru, znači našeg poslovanja. Takmičenje u prislovnici je jedan od segmenata našeg rada. U prislovnici su se, pored Stefana, prikazali još neki takmičari iz Borske opštine, ali eto, sticajem okolnosti, dugogodišnji kvaliteta rad našeg Stefana i našeg člana kulturno-umetničkog društva Polet iz Metovnice je ove godine došao do izražaja i on je postao prvi u ovoj lepoj kategoriji, osvojio jednu lepu zlatnu frulu. S druge strane, Centar za kulturu stoji iza pokroviteljstva ovakve manifestacije van naše opštine, tako da smo mi omogućili Stefanu da se pojavi na tom takmičenju. I još više nam je draže što smo, eto, zajedno doprinuli sa opštinom Bor, koja je pokrovitelj, da jedna takva nagrada stigne u Bor. Ja moram da iskoristim priliku da ovog trenutka pozdravimo i gospodina Petra Čulinovića, koji je takođe dobrim delom zaslužan za to što se Petar, što se Stefan zapravo obrao u ovakvom muziciranju. Pa zapravo da nije bilo deda Petra, deda Pere, ja ne bi ni svirao. Ja sam zapravo 2010. godine uzeo, kupio jednu frulu od njega i otišao kod njega i počeo da učim da sviram. I tako da je deda Pera ipak... Da, najzaslužniji, je li tako, za tvoj početak. Ti si nama donao ovde ovaj pehar za osvojeno prvo mesto u kategoriji izvorno sviranje, je li tako? Da. I evo diplomu koju možemo da pogledamo ovde, gde to i piše, naravno, na 29. saboru frulaša Srbije 2016. Stefane, najpre, otkud eto ideja, bilo je tu nekoliko kategorija, čuli smo i moderno sviranje, ti si se opredelio za izvorno. Na sreću, eto, ima mladih ljudi koji neguju to izvorno stvaralaštvo, pa eto, da nam ispričaš ukratko kako je bilo na saboru. Pa zapravo ja sam bio oduševljen jako dobrom organizacijom tog velikog sabora i imao sam jaku konkurenciju tamo. Bio je stručni žiri koji je pratio sve to pod upravom profesora Dimitrija Golemovića i Svetlane Azanjac i tako. Da, 68 kandidata je bilo, naravno nekoliko kategorija. Ti si vežbao, pre toga si učestvovao i na saboru frulaša i dudučara u Osanici, ako se ja ne varam. Ne, ja sam bio na pretakmičenju u Boljevcu. Dobro. I tamo sam isto uzeo prvo mesto i kvalifikovao sam se za Republiku. Time si se kvalifikovao za prislovnicu, je li tako? Konkurencija je bila, kažeš, u tvojoj kategoriji? Da, pa bila je jaka, ja mislim da je bilo oko 18 takmičara.
svi su bili jako dobri. Da li je bilo i mlađih i starijih? Da, bilo je mešano. Možda si jedan od najmlađih tamo bio? Nisam, ja mislim da je bilo i mlađih. Bilo je i mlađih. Eto, zaista vrhunski uspeh jednog mladog umetnika koji nastavlja tradiciju koju gotovo da se niko više, naročito u gradu, a još i u selima, ne bavi. Dakle, izvorno sviranje, retko ko to uči od mladih danas. Jeste, izuzetan uspeh, zaista nam je to zadovoljstvo, ne samo nama u Centru za kulturu, nego predstavlja čitavu opštinu i nešto je slično kao kad neko osvoji neku zlatnu medalju na nekom takmičenju, reda poređenja. Što se tiče zaista amaterskog sviranja, moram da napomenem da je to izuzetno teško sviranje. Zašto? Zato što je to pre svega sviranje bez novca. Ovde ne radi novac, ovde radi talenat i ovde radi ljudski duh. Znači nešto što čovek ima u sebi i što želi da predstavi drugima. U tome je i veća ova nagrada zato što je stvorena i jednostavno iznedrena sopstvenim radom i sopstvenim zalaganjem. Najlakše je odsvirati koncert, to se plati i onda se ode kući. A ovo non stop treba da se radi, da se nadograđuje i samim tim je zaista ova jedna velika nagrada za našu opštinu i nadam se da ćemo u budućnosti imati još takvih talenata koji će osvajati nagradu. Što se tiče Stefana, ja bih samo iskoristio priliku da zaista njega pohvalim. Mi ga dugi niz godina pratimo unazad i zaista se dečko zalaže, trudi, prati i on dešavanja, kao što smo sada i rekli, znači na nekim pretakmičenjima kao što je Grljan, kao što je Boljevac, kao što je Osanica, ima puno takvih pretakmičenja u Srbiji, gde se stiče uslov da se pojavi neki takmičar na najeminentnijem, znači takmičenja, to je Prisavnica, vezano za Fru. Da. Ono što je zapravo i bilo moje pitanje na koje ste delimično odgovorili, to je da Stefan je i član kulturno-umetničkog društva Polet iz Metovnice, pa eto, to je prilika da se na tim mestima prepoznaju talenti i verujem da ih ima zaista puno, ali je malo onih koji možda taj svoj talent nadograđuju i radom i upornošću sebe podižu do nekog uspeha. Jeste, upravo što ste to i rekli. Znači, zaista je veliko zadovoljstvo kada neko svira u nekom kulturno-umetičkom društvu i onda sve to prikaže na jednom takvom takmičenju. Zapravo i za Stefana i za svih članova kulturno-umetičkih društava je dugogodišnji, decenijski rad u segmentu amaterizma. Samim tim, kažem, i zadovoljstvo je kada tako neki mlađi kandidat bude, znači, u jednom finalu i može da pokaže sve ono što nosi i što je naučio od, kao što je i Stefan rekao, od čuvenog našeg Petra Čulinovića. Samim tim nije ni on jedini, ima puno u Borskoj opštini talentovanih takmičara, odnosno talentovanih muzičara, pre svega frulaša, i Ustanova Centar za kulturu vodi računa o svemu tome, tako da ćemo sigurno od septembra ili od oktobra meseca u Centru za kulturu formirati jedan sektor, jednu jedinicu, gde će se izučavati muzički instrumenti, pre svega duvački. Da. Stefane, šta kažu tvoji drugari? Eto, da li te podržavaju tome s obzirom da izvorno sviranje i amatersko na fruli nije baš možda nešto popularno među mladima, ali svakako je na ceni za vijek i vjekova, što bi rekli? Pa znate kako, u društvu nije baš toliko prihvatljivo ovo što ja radim. Svi traže nešto savremeni, nešto što je sada u trendu. Ali ja, eto, volim ovo i sviđa mi se to što radim, ova muzika i to. Da, i to je većim delom i dobrim delom zaslužno za tvoj uspeh. Da, da. Ta ljubav prema, jel tako, fruli i takvom načinu sviranja. Da. Ono što je svakako možda budućnost neka, to je da ćeš i ti nekoga vremenom podučavati i eto, preneti tu ljubav. Pa dobro, ali ipak ja treba još da učim, da nadograđujem svoje znanje, pa će to posle vremenom, da bi ja bio ono baš savršen da mogu da učim nekog. Da, samo kritika je zaista već polazna osnova za uspeh. Ja sam zaista toliko skroman da je čast i zadovoljstvo biti u njegovom društvu, pre svega u društvu kada Stefan muzicira i kada svira, da li je to u kulturno-umetničkom društvu, da li je na nekim festivalima, saborima ili na nekim opuštenim, šta ja znam, proslavama. Zaista Centar za kulturu ima pregršt tako mladih, talentovanih, ne samo u segmentu muzike
ima tu i u segmentu plesa, u segmentu horskog pevanja, u segmentu klasičnog pevanja. Imamo puno talentovane dece, Bor je jedan grad koji zaista nedri puno kvalitetne dece koji imaju smisla, imaju talenta pre svega za ono što Centar za kulturu radi, a pre svega u kulturnom delu programa. Da. Stefane, ti ćeš nam sada odsvirati nešto i reći nam šta, i to je zapravo kompozicija kojom si se predstavio u Prislonici, ili tako? Da, odsvirat ću baladu Strgo Fatiđin se taće i Kolo Brestovljan. Može, evo da čujemo. Bravo Stefane, svaka čast, zaista ovakvi zvuci dopiru do malog mozga, što bi naš narod rekao. Verujem da su i svi oni koji su te čuli tamo uživali. Eto, kakvi su ti planovi na kraju? Pa ništa, ja bih hteo da kažem, zapravo i nastavit ću ovo da sviram. I to je to, pa sad kako bude. Odlično, to radiš i tako treba, nastavi, jel tako, Frula, neka bude tvoje opredjeljenje kada je muziku pisao. Još samo da dodamo, Stefan je bio i dugogodišnji takmičar naše kultne emisije Šljivik. Prošle i preprošle godine je bio finalista i eto, nije mu se posrećilo da tada bude pobednik, zato je evo ove godine uzeo ovu laskavu titulu i predstavio našu opštinu i njega lično u najboljem svetlu. Da, dobro, možda mu je to bio i podstrek da ove godine bude još bolje. Jeste. Jel' tako? Ono što je svakako interesantno kada je Centar za kulturu u pitanju i program Borskog kulturnog leta, u subotu su uveče naši gledalci, odnosno Borani i njihovi gosti, imali prilike da pogledaju i nastup niške grupe Liga izuzetnih džentlmena. Mi ćemo pogledati deo sa koncerta, ali eto da možda ukratko samo kažemo šta je to u narednom periodu što Borane može da... Pa evo, upravo kao što ste najavili, u subotu smo završili julski program u Amfiteatru Doma kulture. Naši sugrađani, njihovi gosti, posmatrači koji se nađu toga dana ili te večeri na šetalištu, u amfiteatru, mogu da uživaju u pregršt kvalitetnih programskih sadržaja. Tokom avgusta meseca imamo zaista kvalitetan program, pre svega namenjen deci. Imaćemo 4 dečije pozorišne predstave, 2 mjuzikla i 2 lutkarske pozorišne predstave. Imaćemo predstavljanje našeg gradskog hora, imaćemo jedno sportsko takmičenje, imaćemo još 2 udruženja građana, znači borskih udruženja koji će se naravno predstaviti gradu u najboljem mogućem svetlu. I sve to, jedno 20-ak program u okviru Borskog kulturnog leta, to je nam i bio plan da uradimo za ovu godinu. Mislim da će, eto, za svakoga biti po nešto. Imaćemo priliku da vidimo i jedno predstavljanje
jednog lepog plesnog centra iz Niša, u pitanju je plesni studio Star. Tu će, znači, njihovi izvođači predstaviti veštine, znači, plesa, svih mogućih segmenata, tako da će, eto, Boran imati prilike da uživaju. Imamo još jedan kvalitetan program, pre svega se radi o, kažem, opet predstavljanju borskih ljudi koji to sve rade, a pre svega mogu da kažem da je to KM Beauty, salon lepote, i samim tim ćemo 5. Septembra, na samom kraju, povodom završetka školske godine i povodom završetka Borskog kulturnog leta, imati jedan veliki spektakularni koncert. U pitanju je Lexington Band i samim tim završavamo ovogodišnje leto. Da. Eto, svakako ćemo mi propratiti još neke događaje. Stefane, hvala ti puno što si bio gost ovoga jutra. Zaista ti želimo puno uspeha u daljem radu, pa eto, dođi ti nama opet sa još nekim peharima i nagradama. Direktore, također hvala na razgovoru i verujemo da ćete uspeti u traženju još ovakvih talenata i da će oni zaista donositi Boru ovakve pehare i velike nagrade. Da, naša misija je zaista za ovu godinu ispunjena, zaokružili smo jednu lepu godinu, pre svega u segmentu amaterizma, a mogu i samo da najavim da će biti puno kvalitetnih što pozorišnih predstava, što muzičkih događaja u bioskopu Zvezda i u sali muzičke škole do kraja godine. Da, uživaćemo svakako. Hvala vam još jednom.